Dobroveče. Ja sam Jovana Gligorijević, a vi gledate emisiju Zoomiranje specijal koju realizujemo u okviru projekta Vreme solidarnosti. Na neki način ideja za večerašnju emisiju nastala je, onako kako se kolokvijalno kaže, na zahtev gledalaca. Naime, posle nekih tekstova koje smo objavili na našem sajtu, na Twitteru su ljudi predlagali da organizujemo emisiju na temu podrške ljudima sa depresijom i drugim mentalnim tegobama. Tako da smo doneli odluku da im izađemo u susret i zahvaljujemo se naravno svim ljudima koji su na Twitteru ovo predlagali. A inače, kada je reč o depresiji, neke okvirne procene kažu da oko 400.000 ljudi makar dobija medicinsku pomoć, a pitanje je koliko zaista ima onih sa nedijagnostifikovanom i depresijom i drugim poremećajima raspoloženja. O ovoj temi, o tome kako prepoznati i kako pomoći nekome iz sopstvenog okruženja, kako početni od nekuda i tražiti pomoć, ja večeras razgovaram sa svojim gošćima, a to su psihološkinja Slavica Ranisavljev-Kovačev, direktorka Centra Srce iz Novog Sada i Anđelka Veljković iz Udruženja Herc. Ja sam želela da napravim, kada sam pravila izbor gošći, jednu kombinaciju, dakle jednog udruženja kakvo je Herc, koje je zapravo udruženje, odnosno grupa za samopomoć, i Herc gdje rade zaista psiholozi i stručnici koji pružaju stručnu pomoć. Ono što bih na početku voljela jeste da mi i, ajde da počnemo od Slavice, dakle objasnite šta je suština vašeg rada i kako on izgleda i koju vrstu pomoći i podrške pružate. Jedni i drugi svu pomoć koju pružate, pružate besplatno i baš zbog tog momenta sam se odlučila da baš iz vaše dve organizacije pozovem gošće za ovu emisiju. Prvo, hvala na pozivu. Zaista je bitno pričati o ovim temama i razgovarati o njima i to se, nažalost, retko radi. Tako da je super da sad imamo priliku da malo šire dotaknemo sve to. Slogan Srce je razgovor pomaže. I to je ono što mi radimo. Razgovaramo sa ljudima tako što ih ne osuđujemo, dajemo im prostor da kaže sve ono što ih muči bez nekog straha, jer su razgovori anonimni i poverljivi, i da podele neke svoje najdublje tegobe koje često ili nemaju s kim ili jednostavno ne žele da opterećuju ljude do kojih im je stalo. I nekako je mnogo lakše kad nekog koga ne poznajete kažete kako se osjećate. Mi radimo putem telefona, maila i chata. Sve naše usluge su besplatne, telefon je besplatan. To znači kada pozovete, sa druge strane će se javiti neko ko je voljan da vas sasluša i ko želi da vas razume i da vam pomogne. Principi po kojima radimo su deo svetske mreže Befrienders-a, čiji smo deo više od 25 godina i verujem da pomaže. Mislim, ljudi se najčešće na kraju razgovora, prepiske osjećaju bolje. Vi ste pomenuli SOS telefon, on je inače namenjen i ljudima koji su u riziku od suicida, zapravo služi za prevenciju samoubistava između ostalog. Broj je 0800-300-303, ali ja ću ga ponoviti i na kraju emisije i stajeće na ekranu za sve one kojima je potreban ili misle da im je potreban. Anđelka, kako je nastao Herc i kako izgledaju grupe samopomoći i podrške ljudima sa neurozama. Razjasnit ćemo kasnije razliku između neuroze i psihoze. Pa ovako, udruženje je nastalo 2009. godine i mi smo faktički korisničko udruženje zato što su ga osnovali ljudi koji su bili korisnici ili su prošli velika iskustva sa problemima depresije i drugih mentalnih problema. I vode ga i učestvuju u radu volonteri koji su završili ili završavaju psihologiju ili neke srodne fakultete i oni drže psihološka savjetovališta. Imamo grupe samopomoći, isto ih vode korisnici koji su prošli, imaju iskustva sa tim i prošli su obuku za vođenje grupe samopomoći. Mislim da je to najvažnije jer tu mogu da stvore neku svoju zajednicu. Tu se ljudi druže, veruju jedni drugima, oslanjaju se, razumeju jedni druge. Ne delimo savete, ne lečimo, ali smo tu da podržimo i razumemo i većina nas se druži i van grupa samopomoći, dakle u onom ostalom delu života koji je kao naš ličan. I
mnogo je dobro kad vidite da ljudi se menjaju, da im je bolje. Sve se to odvija pod supervizijom psihologa normalno. Prvo se prođe razgovor sa psihologom, pa tek onda dolazite do grupa samopomoći, a kasnije imamo i razne kreativne radionice da bi se radnom terapijom nekako ljudima pomoglo. Mnogo je lakše kad nešto radite, pravite, stvarate, onda ste zadovoljni kao nešto ste promenili. Ne veliko, malo je, ali je ipak dovoljno. Kratko pitanje za obe. S obzirom na kapacitete vaših organizacija, uspevate li da izađete u susret svima koji vam se javljaju? Dosta teško, ali uspevamo. Sad smo nekako došli do prostora da bi mogli to malo kvalitetnije da odradimo. Ali s obzirom da mi radimo bez donacija, bez projekata, dakle sve je volonterski, to onda ide malko ono teže, ali se trudimo i sad razvijamo taj program da bi mogli nekako da budemo samoodrživi, pa da može da sve ostane besplatno kao što je i bilo i što je i važno. Jer ovo su problemi koji se ljudi stide, ne vole da pričaju o tome, a i drugih ne razumeju. I onda je mnogo važno da ima mesto neko gde mogu da dođu. Ljudi prođu grupe samopomoći, odu od nas i onda periodično se javljaju i dođu opet. Jer mnogo lepo kad dođete i vidite da su tu neki vaši ljudi i ljudi sa kojima možete da budete ono što jeste. Slavica, pitanje je isto, a postavljam ga zbog toga što mislim da je zaista broj ljudi kojima je pomoć potrebna ogroman, a da kapaciteti prosto nisu dovoljni, a kasnije ćemo i o razlozima zašto nisu. Pa da, mi se u zadnje vreme suočavamo sa mnogo većim brojem potreba od one podrške koje možemo da pružimo. I često ljudi kad nas dobiju na telefon kažu da su nas danima zvali i da nisu uspeli da nas dobiju. Tako da ja poručujem svima koji pokušavaju da nas kontaktiraju da smo mi tu, da želimo da saslušamo i da samo budu strpljivi. Zato što kogod se javi, mi mu posvećujemo punu pažnju i nećemo razgovor završavati zbog toga što znamo da još neko čeka, nekako je primarno. Generalno smo prošle godine imali 4000 poziva, mailova, chatova. Ove godine smo već dostigli taj broj i generalno nije dovoljno. Mislim, i ljudi koji nam se javljaju i koji bi, na primjer, želeli neku besplatnu psihoterapijsku podršku, u Novom Sadu ima nekoliko udruženja koje to pružaju po povoljnijoj ceni i slično. Čak i kod njih postoje liste čekanja koje su na nekoliko nedelja. Tako da nije tačno da ljudi ne žele pomoć ili da ljudi se ne obraćaju za pomoć. Ono što je tačno je da mi trenutno nemamo kapaciteta da pomognemo svima i mislim da je tu u stvari pitanje sistema. To je, treba postoji sistemska podrška da bi se to rešavalo, ne da vi imate nekoliko savjetovališta, na primjer u Novom Sadu, koja jednostavno ne mogu da pokriju svoje potrebe. I tu se pojavljuje problem sistema. Da. Dvostran. S jedne strane, bar za one gradove za koje ja imam podatke, prosto nema dovoljno psihijatara koji mogu da, po broju stanovnika, koji mogu da pokriju u nekom razumnom roku sve one koji pokušavaju da zakažu preglede pa se zakazuju tek za 3 meseca, a vama kad se loše osjećate pomoć treba hitno. To je jedna strana, a druga strana je kada je reč o privatnoj psihoterapeutskoj praksi, koja kod nas je negde u sivoj zoni zakona, su cene naprosto previsoke. Ne znam za druge gradove, u Beogradu se prosečne cene kreću negde od 30 do 50, prosečne cene do 50 evra, a idu i preko 100 ili nekoliko stotina evra po seansi koja je najčešće 45 minuta. Po vašem mišljenju, da li su te cene opravdane? Mislim, to zaista nije nešto, jer pazite, ako se ide na seanse jednom nedeljno ili jednom u 2 nedelje, to je ozbiljna suma koju treba izdvojiti. Da, kao neko ko nije psihoterapeutkinja, ali koja koristi usluge psihoterapije, nekada mi se čini da je previše, a nekada mi se čini da spram promene koju sprovedi ne možemo reći da je mnogo. Ono što je meni tu problematično je to kao nemamo dovoljnu podršku kao opšteg zdravstvenog sistema. To je kao da nemate dovoljno doktora opšte prakse ili nekih specijalista. A sa druge strane nemate ni tu neku međufazu koju u Novom Sadu i dalje na neki način pokriva taj nevladin sektor na kog najčešće sve padne.
Ali meni se čini da je tu pitanje u stvari obezbeđivanja mogućnosti svima i jednostavno prestanak dalje komercijalizacije svega toga, nego postavljanje to kao opšte zdravstvene potrebe i na taj način pokušati promeniti stvari. Po vašem mišljenju, da li bi donošenje zakona o terapeutskoj praksi moglo da pomogne u uvođenju reda, u ujednačavanju cenovnika ili nečemu slično? Pa meni se čini da bi mogao, s tim što bih voljela da kada se taj zakon bude radio da se angažuju ljudi, da se angažuju ljudi iz struke, zato što je jako mnogo zakona koji napiše neko ko nema veze sa tim poljem, pa se onda napravi veći lom nego što pomoći. Kako se vama čini ideja o zakonu o terapeutskoj praksi? Pa trebalo bi da postoji, da se donese, ali se slažem da bi to trebalo da se uradi baš ono stručno i kako treba i uzeti celu ovu situaciju kakva je u našoj državi. Cena od 20 ili 50 evra nije bitna da li je 20 ili 50, jer ima gomila ljudi koji ne mogu dati ni 10. Tako je. Dakle, ja neću da ponizim rad psihologa koji je jako važan i potreban, ali većina ljudi ne mogu to sebi da priušte. I ako bi trebalo da ima podrške malo više, bar za ove, što ja kažem, za ovu vrstu, jeste, da bi mogli da pomognemo koliko možemo, ali tu isto nema razumevanja niti prostora. U domovima zdravlja uvek i postoje psihološka savjetovališta, ali su i njihovi kapaciteti jako mali i ne posjeduju psihologi koji su na bilo koji način prošli neku od certifikovanih obuka ovih psihoterapeutskih pravaca, na što obično mislimo kad idemo na psihoterapiju, ovu koju plaćamo. Da se vratimo malo na depresiju. Znači, nas dve smo prošle kroz to iskustvo. Slavica radi sa ljudima koji prolaze kroz to iskustvo. I postoji ona stručna definicija da je to stanje produžene tuge koje traje duže od dve nedelje. Ja kao neko koji je prošao kroz to iskustvo ne mogu da vam objasnim koliko me nervira ta definicija, ali kada bi trebalo da je definišete izvan te tako uske šture i ja ne mogu naći bolju reč, onako jadne definicije, kako biste je opisala? Pa ja bih iz svog iskustva preupotrebila reč beznađe. To nije ni tuga, to je, da kažem, žargonom mladih blejanje kroz život. Dakle, ne vidite ni tužno, ni lepo, ni ružno. Dakle, sasvim je sve jedno i šta gledate i šta pričate. Ali ljudi se štite, na primjer, na početku. Ja prvo sam govorila tako, ja nemam, nije mi ništa, ja sam samo malo melanholična. Ja volim jesen i ja volim melanholiju, volim tamnije boje, volim mirniju muziku. Sve nešto tako. Kroz to se sakrivaš nekako, jer to je normalno. Pa onda kao nije. E, kada to kulminira, onda moraš da priznaš da je to, nazoveš i prvo tuga, a to nije zapravo tuga, nego nema svrhe. To je kao ono čardak ni na nebu ni na zemlji, pa samo ne znaš ili ideš gore ili ideš dole i gde si, gde je tvoje mesto. E, u tom, kad se nađete na početku tako stanje, onda je potrebno da možete to da kažete. I da je to normalno i da imate oko sebe ljude koji razumeju. Jer po nekoj statistici koju ja ne volim, svaki četvrti čovjek bar jednom u životu ima depresiju ili neki problem sa mentalnim zdravljem. To znači da su svi otprilike znaju o čemu se radi, ali se svi dalje skrivaju. Jer ako ostanete bez noge, vi ponosno idete bez noge. Smeta vam što je nemate, ali ne možete da idete depresivni. A čim imate tu dozu tuge, melanholije, od vas pitaju šta je, si u depri. Mislim, i ti onom normalno ćeš da se povučeš i da kažeš ne, malo sam ono melanholič. Dobro. S druge strane, kad već pričamo o tome da, mislim, vrlo retko ne podcenjujem osjećaj tuge, ali stoti puta ovo ponavljam, dve osobe mogu imati istu onu šifru, F32, a da nemaju ni jedan zajednički simptom. Evo, konkretno, ja, pošto po prirodi nisam ni melankolična, ni, ne znam, sentimentalna, ne znam kakva, kod mene se prva emocija koju mogu da pripišem dijagnozi koja se pojavila bila ljutnja.
da bi onda prešla u beznađe i osjećaj sopstvene bezvrednosti. I u tom smislu zapravo kad pričamo o depresiji, mi pričamo o skupu simptoma koji mogu da rezultiraju čime sve, kakvim emocijama i da li su sve uopšte prepričljive. Da, mislim, generalno kada čujem ljude sa ove druge strane, najčešća reč koja se ponavlja je bezizlaznost i potreba ljudi da se odmore. Znači, to nekako ljudi depresiju doživljavaju kao eto ništa ne radiš, samo ležeš u krevetu, a u stvari si ti jako umoran. Ti ništa ne radiš zato što si ti jako umoran. I kada ljude pitamo šta bi im smrt donela, najčešći odgovor je odmor. Odmor od svega toga. Odmor od života. I mislim da je to, ja nekako depresiju zamišljam kao, postoje neke ilustracije, super su mi, kao ono čudovište koje obuhvati osobu i jednostavno je oduzima sve one lepe stvari i guši tu potrebu da se živi. I nekada kad razgovaram sa prijateljima i kada me pitaju kao pa zbog čega ljudi zovu, nekako kao to je prvo pitanje. Da, to je onako intrigantno. Da. Kao, šta oni vama kažu i slično. Ja mogu da kažem da u nekim pozivima kada ih završim imam taj utisak ma možeš ti to, kao nije to ništa što je nepredvladivo, ali mnogo češće imam taj utisak da ja nisam sigurna da li bi ja mogla. Da se ja osjećam tako, da su mi se desile takve stvari ili da prolazim kroz to, ja nisam sigurna da bi imala snage. I u stvari ljudi koji se bore sa depresijom treba im izuzetno mnogo snage i to ljudi često zaboravljaju. Tako da meni... I ne razumijem. Da. To je ono šta ti fali, zdrava si, prava si, mlada si. Imali smo kad se baš u Novom Sadu ona devojka ubila one čuvene komentare šta tebe tako mladu i lepu natera jer valjda se podrazumeva da kad si mlada i lepa imaš sve u životu i tvoj serotonin ide tačno gdje treba i nema šanse da imaš problema. Nekoliko puta smo sada kroz razgovor obe ste pomenule dakle, i da je u Hercu na neki način prosto siguran prostor za ljude koji pate od depresije, da srcu mogu da se obrati i da očekuju da će neko da ih razume. I obe ste upotrebile, ne znam da ste primetile, rekla ste bez osuđivanja. Koje su to osuđujuće fraze? Prosto, voljela bih da ljudima koji oko sebe imaju potencijalno depresivne ljude pošaljemo nekakve poruke šta da ne izgovaraju. Koje su to osuđujuće fraze i koje su to rečenice koje izgovaraju ljudi koji se bore sa depresijom koje treba shvatiti ozbiljno? Na svaki problem, prvo što bi mi rekli, ono što te ne ubije, to te ojača. To nije ništa. To nije istina. I onda nemate šta dalje da odgovorite. To je ono što vas zatvori. Iako ste želili da budete otvorni, iako vas nije stid i ako ste otvorni prema svima maksimum, posle tih reči vi morate da ćutite. Nema odgovora na to. Jer svako je od nas, čovjek je i najkrhije i najjače stvorenje. Što ja, mislim, ono, možemo mnogo da preživimo, ali strahove koje nosimo u sebi, ako ih nagomilamo, onda više ne možemo da ih sami. Onda nam treba pomoć. Treba nam, ako ništa drugo, prijatelj koji će da razume da je taj strah bio normalan i da je normalno da moraš da se poneseš sa njim i da će to sve da izađe na dobro, ali da razume da taj strah postoji. A ne da ti kaže pa to nije ništa. Ti imaš samo, kaže, ako imaš strah, kaže pa to ti je jedna vrsta treme. Pa nije to trema, nemaš ti tremu pred životom. Jedno je da ideš na razgovor za posao, a drugo je da imaš taj odnos prema celom životu koji je ispred tebe i onoj okolini napolju. Tako da je jako potrebno da bude bez osuđivanja, sa razumevanjem i bez saveta. Jer, kad to kažemo, šta to zapravo znači? Mislim, opet, koje su to... Šta sve depresivna osoba može da živi kao osuđujuće? Pa da, to je nekako... mislim da u stvari oni dožive ono što zaista jeste. Mislim da sa druge strane veoma često imaju osobu koja u sebi, čak i ako želi da pomogne, razmišlja o tome kao slabosti. I mislim da je to ono što prvo treba da rešimo, da biti depresivan ne znači biti slab.
Mislim, i kada to rešimo i kada shvatite da osoba ne želi da bude depresivna, da ne želi da bude u toj fazi i da je sigurno probala sve te vaše savete koje ste joj sada dali da pomogne sebi. Da misli pozitivno, šeta, da gleda komedije, da miriše cveće i tako dalje. Mislim, iz ličnog iskustva mogu kažem da to može samo da pojača kod depresivne osobe ono želju da... Da, po meni to izazivanje vorteksa je nešto najštetnije. Sad ne znam koliko se slažeš, pošto ti to o tome znaš mnogo više. Ja samo iz svog ličnog iskustva i iskustva ljudi koje poznajem mogu da kažem, ali mislim da taj vorteks može da ti pomogne u samo jednom trenutku. Ali posle njega kad padneš, onda više ne pomaže. Onda je strašno. To je samo pogledala se da objasnimo. Znači, vorteks je jedna od, kako ćemo ih nazvati, kvazi psiholoških metoda koje su se pojavile ovdje pod najezdom life coacheve. Bila sam kritikovana što sve life coacheve svrstavam u isti koš, ali ovih nekvalifikovanih, nesertifikovanih, koji je, kako ide sad ta vortex teorija, napraviti oko sebe sistem pozitivnih vibracija i ostati u tome šta god da ti se desi. Pa sam, evo ja jednom imala priliku da vidim, čovjek mi je prijatelj na Facebooku, aktivista, nije bitno, više ne živi ni u zemlji, kome je naprosto vandalizovan stan zbog onoga čime se bavi i da mu dole ostavljaju poruke, molim te, ostani u vorteksu. I ja bih stvarno voljela čujem kako neko ko ne zna gdje će prespavati te noći, kome je neko tako brutalno narušio privatnost i bezbednost, da ostane u tim vibracijama. Mislim da se precenjuje to pozitivno raspoloženje. Mislim, to kao samo trebaš biti srećan, nasmejan, gledati u život sa punim, ne znam, i često tugu i bes nazivamo negativnim emocijama. Mislim, to nisu negativne emocije, to su neprijatne emocije. Nije nam prijatno kad ih osjećamo, ali sasvim je u redu da ih imamo. Ako nas nešto povredi, najnormalnije je da budemo tužni, uplašeni, besni ili šta god da osjetimo i da dopustimo da to osjećamo. Da ih pokažemo. Da. Jer to nije ružno. Da. To je samo jedan trenutak koji ti osjećaš tako. I dobro je da možeš da ga pokažeš. Ako ga ne pokažeš, ti samo gomilaš taj lager negativnih emocija u sebi koji ti pravi još veći teret, još veći strah i onda se još gore nosiš sa situacijom okolo. Dakle, izazivati smeh, onda kad ti se ne smeje, to je stvarno najgora laž koja može da se desi čoveku. I kad pokažemo te emocije koje su neprijatne, već smo negdje napravili prvi korak ka tome da dobijemo pomoć. Jer zapravo to jeste... Mislim da tu sa druge strane postoji problem, zato što mi ne znamo šta da uradimo kad neko počne da plače ili kad neko bude besan. Ono što kažemo, smiri se i nemoj da plačeš. Mislim, nekako u redu je biti sa nekim kad je tužan i ukoliko primetite da se neko ne osjeća dobro, pitajte ga što možete da uradite za njega. Nemojte vi pretpostavljati šta je ono što njemu treba i davati nešto što važi za vas. Mislim, to je tema za široku elaboraciju i predlažem da napravimo malu pauzu pa onda da malo temeljnije baš o tome porazgovara. Nedeljnik Vreme u novom broju. Dragoljub Žarković, Zlatni lav, Narogušen i Ljud sa. Intervju sa Radom Trajković, Radojičić je Vučićev telohranitelj. Tamara Skroza o Suzani Vasiljević, Samo za predsjednikove uši. Vladimir Pavićević o Crnoj Gori, Volja jača od volje zakona. Intervju sa Jovanom Stajiljković, Tačan presek nas danas. Milan Milošević o Žutim prslucima, Puna čaša jeda. Nedeljnik Vreme, svakog četvrtka. Knjige u izdanju Nedeljnika Vreme. Aleksandar Ćirić, Igre u Olimpiji. Ivan Ivanji, Mađarska revolucija 1956. Teofil Pančić, Pilule protiv zaborava. Dragan Todorović, U tri lepe. Milan Milošević, Desna deca levih roditelja. Miloš Vasić, Moj muški život. Dragoljub Žarković, Napredna knjiga. Knjige možete kupiti u redakciji, boljim knjižarama, pouzećem ili preko interneta. Vraćamo se nazad. Gledate emisiju Zumiranje specijal sa Slavicom Renisavljiv-Kovačev i Anđelkom Veljković. Razgovaramo o tome kako pomoći ljudima sa mentalnim tegobama, sa naglaskom na depresiju i druge neuroze. Dođe osoba,
naš blizak ili ne čak ni toliko blizak prijatelj i kaže ne znam šta mi je, osjećam se premoreno, osjećam se tužno, a nemam nikakav konkretan razlog za to. Šta reći, a ne pogrešiti? Pa mislim da nikad neće pogrešiti ako bi rekao priča mi više o tome. Ispričaj mi kako to izgleda i slično. Nekako smo mi naučeni da kada damo rješenje, kada damo savjet, smo u stvari onda uradili nešto dobro. Ali u ovom slučaju ne, zato što prvo nismo stručni iz te oblasti i drugo ono što prija nama ne prija ljudima oko nas i moramo poštovati te individualne razlike. Tako da ono što najbolje što možete uraditi je shvatiti osobu potpuno ozbiljno. I mi često odbijamo to, mislim da je to skroz ljudski. Znate, kada roditelji pošalju dete u školu, plaše se da ne počne se drogira, da ne zatrudni i slično. Niko se ne plaši da će mu dete biti depresivno ili da će se možda ubiti. Jednostavno, to je suviše strašno i onda ni ne razmišljamo o tom i sve ostalo. I čak kad vam neko kaže da je tužan i sve ostalo, vi nekako nikad ne razmišljate o tom najgore. E pa trebate se pripremiti da možda postoje i takve misli i dopustiti osobi da ih kaže, a da pritom ne reagujete sa zaprepašćenjem i slično, nego da vidite kako možete osobi pomoći. Jer to je ono da ljudi ne žele da se ubiju. Ljudi samo ne žele da žive više ovakav život. Da se osjećaju loše zapravo, da. I nekako mi se čini da ljudi koji se susretnu kad im se neko poveri, su skloni da prosto se preplaše i negiraju i da govore ma ajde šta ti fali, nije ti ništa, ili da postavljaju pitanje zašto. A osoba koja je depresivna i još uvijek ne dobija pomoć ne zna zašto. E sad, tu dolazimo zapravo isto pitanje. Dakle, kad je reč o grupama samopomoći i podrške, grupa za podršku, koje su to, kad neko nov dođe, najbitnije ključne stvari koje mu treba reći i na koji način Hertz to radi? Ne govorimo ništa. Imamo jedno čuveno pitanje koje je na kraju i na početku grupe samopomoći. Prosto i jednostavno, kako si? I ti ćeš nam reći ono što želiš da nam kažeš. I mi ćemo da ti verujemo. A onda ću i ja da kažem kako sam ja, onaj do mene i kako je on. I tu ćemo da se nađemo i polako ćemo da se otvaramo. Dakle, kad završimo i kad prođe na kraju, pitaćemo opet kako si. To je najvažnija stvar. Ništa više. Jer mi nemamo stručnosti, niti, evo, ja lično ne želim da proučavam psihologiju i više volim da reagujem instinktivno, ljudski, humano, tolerantno. Dakle, svi smo mi savršeni takvi kakvi jesmo. I baš tako i različiti kakvi jesmo. I dovoljno da mi kažeš kako si, ja ću tebi reći kako sam ja. I pričat ćemo tako. To je po meni najbolja savjet. Kad se da, vi terate čoveka da ga uradi. Iako mu ne prija, on će zato što vas poštuje, ceni, da uradi taj savjet, a on njemu neće prijati i neće mu doneti benefit. I on će se prirodno naljutiti, napuniti neke male agresije protivu. A suprotna strana će misliti kako, eto, ja sam mu dao savjet, on je sproveo i sad je nezahvalan. Dakle, savjet po meni nije nikako zdrav, ni u kojoj situaciji. Ne računam ono ako prijatelj zapita prijatelja je li mi dobro stoji ova košulja. Taj savjet je okej, a nešto van toga ne. Slavice, šta raditi sa osobama iz sopstvene okoline kod kojih prepoznamo da imaju problem koji zahtjeva stručnu, bilo psihološku, bilo psihijatrijsku pomoć, a teško ih je ubediti da je o tome reč. Ja imam, sad već mogu da kažem i da je moja dijagnoza moja privilegija, pa da kažem imam tu privilegiju da mogu da kažem vidi, ja sam se osjećala isto tako, pa da onda to iskoristim, ali šta kada prosto osoba odbija ideju, prosto ima predrasudu prema tome da ima mentalnu bolest. Meni nije problem da kažem imam ili imala sam mentalnu bolest, jer sam obećala sebi da me neće biti sramota ništa u vezi sa tim. Pa da, to je prilično hrabro. Mislim da kada se nama jave ljudi, nam se često jave sa kao ja imam depresiju ili ja imam socijalnu anksioznost ili tako nešto. Znači već su sami sebe postavili dijagnozu. Da, to je kao kad uđemo u razgovor, shvatimo da su oni čitali negdje na internetu i da su shvatili da oni imaju to.
I onda su shvatili da je to neizlečivo i da će to jednostavno tako biti. E, to je ono što treba da se promeni, da je to bolest kao i svaka druga. I da, lečenje je malo drugačije, ne znamo dovoljno o tome, ali da postoje lekovi, da postoje dokazi da te lekovi deluju ili da kombinacija ovoga i ovoga deluje. I da je skroz okej da se raspita na različite strane dok ne nađe nešto što mu odgovara. Ali verujem da u tom trenutku treba pitati šta je ono što te sprečava. Šta je ono najviše u tebi što te sprečava? Ako je to strah, strah od čega? Mislim, da treba nekako čovjeku pristupiti s tim da je u redu i da ne želi da se leči, ali da to pokuša da argumentuje, da bi vidjeli da li ti argumenti u suštini možda mogu biti oboreni zarad blagostanja. Da. Sad ne znam koliko je pametno ovo da pričam. Ja sam par puta pokušala i uspela na foru. Hajde da proveriš titnu žlezdu i nivo vitamina B. Jer to vrlo često može pokaže slične simptome kao depresija. I onda ljudi odu i ispostavi se da nije ni jedno ni drugo, i onda ostane samo to treće. Ne. I onda zapravo nekako i dođe do toga da priznaju sebi da im ipak treba ta vrsta pomoći. I da, mislim, ne mogu da verujem da moramo 2018. da progovorimo da to nije ništa sramota, ne. Ali činjenica je da ljudi jeste sramota što imaju mentalnu bolest. Pa vama je to i dalje uvreda. Mislim, kako da kažem, mi u našem parlamentu hvala Bogu više ne vređamo ljude prema etičkoj pripadnosti. Nadam se da ih ne vređamo, ne gledam toliko, prema seksualnom opredeljenju. Ali je skroz u redu da kažete nekom da treba ide kod psihijatra da se leči i da to bude uvreda. To je postalo vrlo moderno u poslednje vreme. I nije samo naš slučaj i čak poprima ozbiljne razmere, jer recimo 6 mjeseci nakon izbora Donalda Trumpa za predsjednika Amerike, ja više ne želim da se ogrešimo neki medije, ali čini mi se da je bio Washington Post, jer od njih baš to nisam očekivala, je okupio grupu psihologa, ja ne razumijem ni njih, sa daljinskim postavljanjem dijagnoza, koji su njemu, ne znam, dijagnostifikovali narcisoidni poremećaj, granični poremećaj, ličnosti, neke vrlo ozbiljne dijagnoze. I dakle, to vređanje, mi imamo taj slučaj i da, mislim, i našeg predsjednika države dijagnostifikuju i da se to koristi kao sredstvo političke borbe. Mi imamo političke partije koje predlažu obavezne lekarske psihijatrijske preglede za nosioce javnih funkcija. Šta s tim raditi? Ne glasati za njih za početak. Po meni je to korišćenje psihologa i psihijatrije na jako ružan način. Ne slažem se ni ja sa svim političarima. Možda su mi njihove odluke ponekad glupe, ali to ne znači da treba da ih pošaljem kod psihologa. Zato što oni misle drugačije od mene. Ja mislim da se svi trude da urade što mogu bolje po nekom pitanju, ali to ne znači uvijek da je to ono što je stvarno dobro. To je isto kao roditelj. Svi roditelji vole svoju decu i trude se da budu dobri roditelji. Ali svi roditelji omanu. Mislim, ono, i ja prva, pa vjerovatno. Da, svaki roditelj negde. U tom silnom trudu i želji i mi donosimo ponekad neke glupe odluke, imamo neke loše stavove, pa treba zato da stignemo kod psihologa i da nam to dete kaže. Da, ali moje pitanje je, dakle, šta meni, političar taj i taj, kad tvrdi da je drugi političar, znači političar A, kaže da je političar B zreo za psihijatriju, šta on poručuje meni kao psihijatrijskoj pacijentkinji u stvari? To je prilično problematično diskvalifikovati osobu sprem dijagnoze i to je ono protiv čega kao pokušavamo da se borimo, da je dijagnoza nešto što u jednom trenutku imaš i što možeš da izlečiš ili ćeš možda imati ceo život, ali ćeš moći s tim da funkcionišeš. Meni je užasno žao kada zovu ljudi koji imaju neku dijagnozu, najčešće su to psihoze, koji otkad imaju tu dijagnozu su socijalno izolovani od sveta. Mislim, nemaju komunikaciju ni sa kim i sve ostalo. Ali ne zbog njih, ne zato što su oni opasni po društvu ili po bilo koga, nego zato što ih društvo izoluje. I vi time, mislim, te građane koji isto plaćaju porez i vaše funkcije i sve ostalo, potpuno diskvalifikujete i ostavljate ih u toj izolovanosti. Po meni je to jako, jako neodgovorno od strane ljudi koji žele da donose neke odluke za opšte dobro.
Ja prosto kad to čujem dobijem poruku da sam građanka drugog reda koja ne treba da participira u javnom životu, a moj posao je takav da participiram u javnom životu, pa sam čak čula i kvalifikacije da ne bi trebalo, mada ne smatram da kreiram javno mnjenje, ali s obzirom na to da sam javno priznala da imam tu F32.1 dijagnozu, da ja ne bih smela uopšte da učestvujem u kreiranju javnog mnjenja. Ali da li bi vama bio problem da na čelu države bude neko ko recimo ima depresiju ili neku fobiju? Zašto da ne? To su jako kvalitetni ljudi. To što oni imaju taj problem, oni se nose sa njim. Ali kako da ga, ne znam da li se slažeš sa mnom, da čovjek je na kraju, kad ima depresiju ili neki problem, kao da je podeljen. Jedan deo njega ide napred sa svim tokovima u društvu, a onaj drugi deo koji mu smeta, to je ono što ga boli, što mu je teško. Ali taj deo ne smeta da u obavljanju ni jedne jedine funkcije na bilo kom mestu. Dakle, taj čovjek može da odgovori svim izazovima u društvu. I kad nama ta vrsta diskvalifikacije, ja više ne znam diskvalifikacije čega, mislim, ja ne smatram uvredom, ali kad to do ove mere uđe u javni govor političkih elita, kad uđe u parlament, kad krene ka najvišim funkcionerima ili ka liderima opozicije, šta možemo da uradimo kao kreatori javnog mnjenja? Mi zapravo sad pričamo o stigmatizaciji. Da. Da, mislim, ja imam utisak da su ljudi koji imaju različite mentalne poremećaje stvarno jedna od grupa koja je najviše pod stigmom u ovom društvu. I to se vidi prema tome što ljudi sve dozvoljavaju sebi da kažu javno po tom pitanju. I mislim da će borba za drugačiji položaj biti duga, ali je neminovna. Mislim, jednostavno, otpisivati nekom neka ljudska prava zbog toga što ima dijagnozu je kao da nekom otpisujete ljudska prava zato što ima rak. Mislim, pa evo, jedna opozicijana partija je baš pre neki dan predložila te psihijatrijske preglede i ja nisam izdržala i obratila sam se na Twitteru i dobila odgovor da Srbiju naprosto ne mogu da vode bolesni ljudi. I tu dolazimo do momenta stigmatizacije. Znači, bolest jednako mentalna bolest. Sam ja sigurna da ta politička partija ne misli da Srbiju ne mogu da vode prehlađeni ljudi ili dijabetičari ili tako dalje. Koliko zapravo... Čemu je fašizma tu, ono kao... Dobro, to je teška reč koju smo u prošloj emisiji pomenuli 100 puta, pa onda, mislim, u vreme dok smo mi o tome pričali se dogodio napad na Borka Stefanovića, pa smo se stvarno suočili sa pravim fašizmom, tako da ono, štedimo je. Ali mislila sam na drugu jednu stvar, odnosno drugo jedno pitanje. Koliko je zapravo, pošto je neznanje o mentalnim bolestima veliko, ako možemo u procentima da kažemo koliki je procenat mentalnih oboljenja, a ima ih, znači spektar je ogroman, koji zaista utiču na nečije rasuđivanje i mogu da dovedu u opasnost druge ljude? Pa mislim da kada su ljudi ne leče, onda mogu biti opasni po sebi i okolinu. Ali istraživanja pokazuju da oni nisu više opasni, odnosno ne postoji statistička značajna razlika između njih i ljudi koji nemaju psihijatrijsku dijagnozu. Tako da to što to završi u novinama kao senzacionalizam je jedna stvar, mislim, a druga stvar je ono kao kako se to realno dešava. Tako da ni to generalno ne pije vodu. Koje su to ljudske osobine, karakterne osobine koje ljudi mogu da pomešaju sa mentalnom bolešću i da zapravo proizvedu ovaj diskurs koji je sad Slavica okarakterisila i kao fašistički zapravo? Pa ne, mislim, meni se čini da ljudi često kad govore o mentalnim bolestima govore o slabosti i nekoherentnosti. Mislim da su to stvari koje se jako vezuju. A mislite da recimo bahatost, namjerno proizvedena agresija koja se dašilja u javni prostor, primitivan diskurs, izvrtanje reči ne spadaju u taj korpus koji onda ljudi prosto ne može mozak da im primi da neko može da bude toliko zao i onda prosto to otpišu na dijagnozu. Da, dešava se. Mislim, kao događa se i to, ali ja stvarno mislim da trebamo uvijek da znamo da ljudi koji imaju neku vrstu mentalnog poremećaja da pate
i da se zapitamo da li ti ljudi koji su bahati i koji se ponašaju na taj način, da li oni pate i da li njihova porodica pate. Da, to sad kad pričamo o ovima koji imaju dijagnozu, ja sam mislila na ove koji zaista nemaju nikakvih psihijatrijskih problema i kada je o tome reč. Mi ne možemo da pričamo o depresiji, a da ne pričamo o suicidu kao problemu i to je jedan od razloga koji depresiju svrstava u jednu od najsmrtonosnijih zapravo bolesti. Ima ta neka projekcija Svetske zdravstvene organizacije, ali ja sam bila kritikovana što sam je objavila da će do 2020. biti najčešći uzrok smrti među ženama, a drugi u svetu, valjda u opštoj populaciji. Ali da se ne frljamo, prosto procene su gledanje u kristalnu kuglu, ali depresija definitivno jeste potencijalno smrtonosna bolest. Kako da prepoznamo, ako možemo ikako, da je osoba u našoj blizini u riziku od samoubistva? Ono što treba da slušate što govorim. Ukoliko govori da ništa nema smisla, da sutra nije bitno, gubi volju za nekim bitnim stvarima koje su joj ranije značile, govori kako je sve bezizlazno, da nikad neće biti bolje. Znači, kad govori te rečenice koje su fatalističke i okrenute ka budućnosti i mračne, ona to zaista tako vidi. I ako vidite da neko pored vas ne vidi u budućnosti ništa lepo, moguće je razmišlja o samoubistvu i budite slobodni da pitate. Ukoliko dobijete potvrdu... Kako se postavlja to pitanje? Zaista? Da. Da li razmišljaš o samoubistvu? Potpuno otvoreno. To je okej? Okay. Da, da. Mislim, ljudi imaju tu ideju da će nekom usaditi misao o samoubistvu, ali to je ono kao prilično proširen mit i pobijen mnogo puta, zato što onda bi mogli da kažemo hajde nemoj razmišljati o samoubistvu, pa će osoba prestati razmišljati o samoubistvu. To ono, ne razmišljaju o krokodilu u loku. Tako da mi malo suviše moći dajemo sebi u rukama. Sad ako ja nešto kažem, ja ću osobi koja funkcioniše skroz ok, usaditi nešto što ne postoji. Ja bih zamolila sve koji gledaju ovo da se ne plaše. Ukoliko imaju utisak da neko oko njih pati toliko da razmišlja da ne treba više živi, da slobodno pitaju i da slobodno razgovaraju o tome zato što će osoba podeliti deo tereta i to ćete osjetiti zato što ćete vjerojatno iz te prostorije ili iz tog kafića otići sa delom tereta. A to je taj deo tereta koji ste se usudili da podelite s tom osobom. Drugoj osobi će biti lakše, a vi ne možete nikom da usadite koliko god da ste ubedljivi ili koliko god mišljenje imali o sebi, ne možete to uraditi. Što nas vraća na suštinu celog ovog serijala i emisija, to je solidarnost. Dakle, podelite sa nekim deo njegovog tereta, neće vam biti ništa, a njemu će zapravo mnogo značiti. To je najveća pomoć koja može da se da. I zato je važno kad takvu pomoć imate prvo u onom krugu porodice. Jer ako tu imate osuđivanje i ono što ne valja i što ne treba, onda je jako teško krenuti dalje. Jer ja sam čula komentare da, na primjer, mentalni problemi nisu problemi. Tu samo kažete, ja neću više da imam problema i vi nemate problema. Da, to je dakle, jedna... problem je samo što vi nećete da vam budete. Da, jedna od najpoznatijih ovih nekvalifikovanih life coacheva u regionu zapravo savjetuje naglo prekidanje sa terapijom antidepresivima tako što ćete vi sebi reći ja želim da budem ona osoba koja sam bila pre lekova. Što je besmisleno i zbog toga što niko ne želi da bude ona osoba koja je bila pre lekova jer je bila depresivna i raspadnuta jeste, osoba. I došla je do lekova. Jer da je bilo dobro, ne bi došla tu gde jeste. Da, moramo shvatiti da ljudi to ne biraju, da ljudi to ne žele, da se ljudi s tim suočavaju i bore se najbolje što je moguće. I meni je žao što mi u Novom Sadu nemamo takve grupe podrške. Mi imamo udruženje lečenih od psihoze koje je prilično dugo postoji, ali nemamo grupe samo podrške. Razmišljali smo da bi to bilo dobro za ljude koji su pokušali suicid ili za članove njihovih porodica, ali nažalost i dalje nemamo mogućnosti. Mislim da je taj problem mentalnog zdravlja polako izlazi iz problema zdravlja i ulazi u bezbednost. Mislim kao vam su životi ugroženi jer ne brinete o mentalnom zdravlju ljudi. I mislim da je generalno društvo jako bitno. Ja sam sebi obećala da ću reći ovo da u Novom Sadu se pre par mjeseci ubio dečak od 15 godina. I njegovi prijatelji, ljudi koji su, za koje su išli sa njim u odeljenje, su organizovali memorialni turnir gdje su skupili pare da mu se napravi mural. I oni su samo inicijativno pozvali Centar srca da bude tu i da razgovara sa ljudima koji imaju teško i da im objasni.
I meni je to podstaklo razmišljam koliko mi u stvari imamo divnih mladih ljudi koji žele o tome da razgovaraju i koliko svaki put kad razgovaram sa srednjoškolcima to bude divno. I zapitala sam se gdje su njihovi roditelji, gdje je škola, kako to da oni ništa nisu učinili. Srednjoškolci koji bar godinu ili dve imaju predmet psihologija u koju god srednju školu da idu i onda se pitam gdje su ti profesori. I svaka škola ima psiholog. Nigdje ne primećuju i nigdje nema te podrške. Ja sam se pitala koliko puta svaki profesor na bilo kom fakultetu on je prošao psihologiju. Dobro, ne može da bude psiholog, ali može da prepozna neke stvari. Kako ne primete promjenu na jednoj osobi, jer oni budu tamo 5 godina, kako ne priđu i ne pruže malo podrške. Ali isto ima jedna druga stvar kada do pokušaja suicida ili do suicida dođe. Oni koji ostanu osjećaju krivicu i osjećaju da nisu dovoljno uradili ili da nisu uradili ništa. Sad smo već porazgovarali o tome šta mogu da urade kada osoba potraži pomoć, ali sad ne znam da li se slažete sa mojom teorijom. Dakle, samoubistvo nije nešto što iko od nas ima u svom iskustvu pa da može da prepozna, osim ako osoba ne promeni drastično ponašanje ili ne kaže vi ne možete ući u tuđu glavu i znati o čemu misli. Pa bih voljela da malo nekakve poruke pošaljemo i tim ljudima koji se danas bore sa osjećajem krivice jer se neko njihov blizak ubio, a oni nisu prepoznali signale. Prosto ljudi, ja imam utjeca da samoubistvo nije, kao udariti pešaka na pešačkom prelazu, pa sad kao pešaci najčešće stradaju jer prelaze van pešačkog, pa sad svi znamo da nemoj da prelaziš van pešačkog, pa te neće udariti auto. Nego prosto to je jedan redak događaj koji jako malo nas ima u svom iskustvu i ako ga ima zna za jedan ili dva slučaja u bliskoj okolini. Pa da, mislim, sam gubitak bliske osobe je prilično strašan za svakog nas. Gubitak nasilnom smrću je također. A ovdje imate još taj osjećaj krivice, utisak da niste učinili dovoljno i slično. Mislim da na kraju je samoubistvo izbor koji čovjek pravi. I da da to nije došlo odjednom, da je čovjek dosta razmišljao o tome i da sam sigurna da niko od ljudi koji su se ubili ne želi da vi posle toga patite i da se svako od njih nada da ćete vi naći svoj mir i nastaviti dalje. Možda zvuči glupo, ali poštovati njegovu odluku da više ne bude ovdje. Da. Mislim, mi u srcu se generalno vodimo time da na kraju poštujemo. Zbog toga su pozivni anonimni, poverljivi, zato što ako neko odluči da se ubije, mi ćemo biti tu pored njega koliko god bude bilo potrebno, ali ponudit ćemo hitnu pomoć, ali jednostavno ćemo u krajnjem slučaju poštovati tu odluku. I ljudi koji generalno razmišljaju o samoubistvu i sa kojima mi u srcu razgovaramo, često razmišljaju o bliskim ljudima, ali se nekako nadaju da će ti bliski ljudi nastaviti svoj život. Tako da verujem da to nije jednostavno. Ne bih nikad voljela biti u bilo kakvoj sličnoj situaciji. Verujem da je onako bolno, tako da je nepripričivo. Ali da nekako ostaje da je samoubistvo izbor tog čovjeka koji je tada napravio. Depresija je, do sad smo elaborirale, dosta teška, potencijalno smrtonosna i vrlo uporna bolest. Šta reći onim ljudima koji se bore, recimo, mislim, to može da bude poražavajuće. Ja sam 2 puta javno istupila i pričala o tome kao neko ko se izlečio, ali naravno kao i svako ko se izlečio imam strah od relapsa i jedan sam i imala. Dakle, kažem relaps, mislim na povratak depresije. Ljudi su mi se javljali koji se leče po 18-20 godina i pitali je li stvarno moguće izlečenje. Šta njima reći? Pa mislim da je moguće. A to što imamo strah i da odemo prosto kod zubara i da prođemo loše sa vađanjem jednog zuba, da li nas je strah sljedeći put kad idemo kod zubara? Dakle, normalno je da imamo strah. Onaj ko prođe nešto strašno i prevaziđe, on je zadovoljan što je prevazišao, ali pazi na sebe, jača sebe da opet ne dođe dotle. A izlečenja ima. I normalno je da će svi, neko će brže, neko će kasnije, mislim, sve to već zavisi i individualno od svakog čoveka. Ali kako uliti nadu nekome ko 20 godina
pokušava sve. I dalje mu se depresija uporno vraća. Tu postoje neke tehnike prosto razvijanja navike, da, mislim, prosto suživota sa svojom dijagnozom ili nešto tome slično. Mislim, čini mi se da i to što neko uspeo da 20 godina živi sa depresijom je veliki uspeh. Baš. I da se vraćanje na lekove ne doživljava kao neuspeh, nego jednostavno dovoljno poznajete svoje biće i telo da znate kad vam je potrebna pomoć. Mislim, lekovi ono utiču na biologiju. Mislim, depresija ima tu biološku osnovu. Organsku, apsolutno. Da, i to je bitno naglasiti. Tako da ovaj, je to onako jedan od vidova samopomoći koje ste spremni da pružite sebi. Mislim, depresija ponovo nije slabost. Nije kao ja ne umem da živim. Kao, umeš samo, eto, nešto se desilo u biološkoj osnovi koja ti otežava to, ali očigledno da uzmeš da prepoznaš i da pomogneš sebi. Da, prosto tvoj mozak se malo zbunio pa sad nešto se događa ili sa serotoninom ili sa dopaminom i mene jako nerviraju ona poređenja sa polomljenom nogom. Mislim da je možda dijabetes jer se isto radi o nadoknadi nečega što organizam, odnosno jedan organ u organizmu nije u stanju da dovoljno proizvede, treba da se nadoknadi s polja, samo što je depresija složenija jer moramo da kombinujemo i farmakoterapiju za koju se nadam da ni jedna od vas dve nema ništa protiv. I ove tehnike i terapeutske i samopomoći. Čini mi se da je glavna poruka zapravo koju možemo da pošaljemo ljudima koji se bore sa depresijom, da je ona apsolutno izlečiva bolest, da se ne ustručavaju da traže pomoć. Stekla sam utisak iz onoga što ste rekle kada je reč o okolini, da je najbitnije slušati ljude i verovati im kada pričaju kako se osjećaju i prihvatati to, ne odbijati od sebe. I dakle, kada je reč o ljudima koji već osjećaju da ne mogu dalje i da su stigli do rizika od suicida, ja bih želela zapravo time i da završim, jeste da Centar Srce ima SOS telefon koji je dakle 0800 300 303 i koji je na raspolaganju svakog dana od 17 do 23, nažalost ne duže zbog ograničenih kapaciteta kojima Srce raspolaže, a također, iako ste u Beogradu, možete se obratiti i udruženju HERC. Ja se iskreno nadam da smo pomogle ljudima da bolje razumeju depresiju i druge neuroze koje funkcionišu po dosta sličnom principu i da je nekome posle gledanja ove emisije bolje. Nemojte se stiditi da tražite pomoć, nemojte se stiditi da pričate. Oni koji nemaju probleme, neka slušaju one koji imaju i to bi bila neka glavna poruka ove emisije. Zahvaljujem vam se obema što ste bile gošće, a gledaocima želim laku noć i vidimo se narednog petka. Hvala.